Ovde danas sede neki stariji koji su bili bivši sportisti, pa su sad u nekim funkcijama, neki mlađi koji će jednog dana završiti karijeru, pa i oni doći valjda na neke funkcije. Nadam se da ćete imati priliku kada vi pomerite ove starije, da i vi potpisujete neke ugovore sa nekim novim gradonačelnikom i zaista verujem da svi vi koji se plasirate na olimpijadu ili paraolimpijske igre imate zaista veliki značaj za Srbiju. Neki će uzeti medalje, neki neće. Svaki nastup pod zastavom Srbije na ovim igrama za ovu zemlju znači puno, posebno u vreme krize, siromaštva. Vi znate da ljudi u Srbiji gledaju na vas kao na maltene jedino svetlo na kraju tunela, zato vas molim da učinite sve što možete. Neki od vas sam imao tu čast i da upoznam u prethodnim godinama, nadam se da ću imati tu mogućnost da upoznam još neke i da ćemo svi zajedno uz pomoć grada, uz olimpijske komitete, da napravimo to da na igrama, pre svega u Londonu, dobijemo više medalja nego na poslednjim u Pekingu.